I onda po svemu sudeći, kako sam se pripremio za ovaj razgovor, da će to biti pressing najverovatnije, do sada pressing radim samo sa gradonačelnikom, tebe u ovom trenutku smatram osobom koja je veoma značajna s obzirom na život, s obzirom na kraj godine, s obzirom na sve ono što će se događati u narednoj godini, tako da ćemo otvoriti neke teme, znam da žuriš, znam da imaš obaveze oko popisa, ne smeš da govoriš o detaljima, ali ću te samo pitati, je li to sve gotovo? Popis jeste gotov zvanično, mada još uvek, evo danas smo dobili obaveštenje da telefonskim putem mogu i dalje da se javljaju građani koji su nepopisani iz bilo kojih razloga, s tim što nećemo ovde mi, naši popisivači, dežurati u gradskoj upravi, već u Zavodu za statistiku u Nišu. Postoji jedan broj telefona koji je za našu opštinu, ali popisivači rade iz Niša, telefonskim putem popisuju. Možemo jedan, danas nismo imali vremena da pustimo jedno obaveštenje medijima ka tom broju, znači da građani mogu i dalje da se jave. Obavestit ćemo. Stojimo na raspolaganju. Tvoja neka procena, kad ćemo znati detalje vezane za Pirot? Preliminarni rezultati Republički zavod za statistiku je najavio krajem novembra. Mi smo izlazili sa nekim rezultatima, nemamo mi tu šta da krijemo, sve je to bilo jasno, svakodnevno se pratilo, svih 30 i više dana koliko je popis trajao, tako da činjenice da je stanovništvo u Pirotu smanjeno, takva je kakva je demografska slika, to je bilo i očekivano od strane demografa i vidjet ćemo kakvi su rezultati na kraju, konačni, pošto kažem, nemamo prava da dajemo te nezvanične informacije još uvijek. Poštujem to, naravno. Samo još ovo, bilo negdje da građani nisu ovo dovoljno dobro razumeli, pa je bilo nekih nepotrebnih reakcija. Pa, Jeste imali takve slučaje, imali generalno? smo naravno ne u onoj meri da smo mi morali da intervenišemo i sprovodimo proceduru koja je propisana zakonom o popisu u takvim situacijama. Znači, mislim da smo dva puta iz popisne komisije izašli na terenu, ali nismo zatekli ta lica, pa samim tim, znači, odbijala su lica popis nekoliko puta i popisivaču i kasnije instruktora je pokušavao, a onda, znači, mi popisna komisija smo trebali, ali na kraju, da kažem, snašli smo se da i te neke ljude tako objasnimo značaj popisa i ne vidimo znači stvarno razlog zašto neko ne bi bio popisan kad je to svima nama od koristi, ali generalno nekih većih problema nije bilo. Dobro, čekamo nezvanične rezultate, Da. mada neke stvari možemo pretpostaviti. Drugo što želim, a što je dnevno aktuelno ili ovih dana aktuelno, ili s obzirom da smo ušli u pretposlednji mesec, kako se puni i kako se prazni budžet ovaj 2022. Pa evo neki presek ovih dana koji smo radili jeste da se prihodna strana odlično izvršava, nekih 87-8% smo na strani prihoda, rashodna strana bude uvek manja, oko 70%. Očekujemo naravno da se sada do kraja godine sredstva koje smo opredelili ovim poslednjim rebalansom budžeta troše, već su tu krenule mnoge javne nabavke za koje smo dodavali, kažem, sredstva, tako da zadovoljni smo izvršenjem budžeta. Obično budžet krene jednom cifrom, a s obzirom na rebalanse završi se drugom. Da li već postoji neka okružena ili zaokružena cifra budžeta za 2022. Pa mi smo naravno izradili nacrt odluke o budžetu, stavili smo ga u zakonskom roku i na sajtu grada, tako da smo projektovali budžet za narednu godinu u iznosu od 2 milijarde 129 miliona. To Da, to ćemo je u posle, nego nacrtu, da. stavi tačku na ovaj budžet, ako je moguće. Zadnja cifra je bila 2000... Pa 3 milijarde skoro, 2 milijarde Pardon, 2 900, milijarde, da. tako je. Očekujete da se toliko napuni do kraja? Očekujemo svakako. Ono što mi radimo jeste da
kada planiramo budžet za narednu godinu, uvek nam ostanu neutrošena sredstva iz prethodne godine, koje kasnije prvim rebalansom dodajemo. Zato je ovaj prvi budžet manji za nekih 20-25% od onog krajnje koji sad imamo, evo, 3 milijarde. Da. Koliko ja pratim, neko kaže ne valja da ostane, znači nisu potrošili, neko kaže gledaj, štedili pa ostalo. Pa, kako ti kao jeste. Ministar za financije ovo procenjaš? Pa u pravu ste, jeste, i ja se slažem s tim da pare su tu u budžetu planirane i treba da se troše. Da se troše. Tako je. I ne bi trebalo da imamo tolike te viškove, da kažem, ušteđene na računu, znači, intencija da što manje prenosimo sredstava u narednu godinu, a da se budžet realizuje 100%. Naravno, to je nerealno, nijedan budžet se ne realizuje baš 100%. Uvek ima ili kad su rashodi veći od prihoda, pa se, jel tako, zadužuju samouprave, ili govorimo o toj likvidnosti i tim sredstvima na računu koja mi prenosimo. Pare su tu da se troše i treba da se troše. Nekada smo malo, da kažem, popustljivi prema svim zahtevima. Jer nekad se čini korisnicima da mogu sve da realizuju, a onda vide da što zbog nekih problema u toku javne nabavke, nepredviđenih radova, viškova, vremenskih uslova, raznih poremećaja, evo, na tržištu koje imamo sada sa cenama, govore da ne može baš sve to što je isplanirano da se tako i realizuje. Jedno generalno pitanje koje se postavlja svima, to je ovo okruženje, sve ovo što se događa. Jer vam negde očekivane prihode smanjilo? Pa prihode nije smanjilo, prihodi se realizuju čak i bolje uglavnom, što je dobro. Nije uticalo na poreze, na ne znam što? Ne, ništa. Uticalo je na rashodnu stranu budžeta u smislu da su sve te pozicije, tako je, troškovi, imamo stalne troškove, znači struja, voda, energenti, smeće, znate sve da je poskupelo naravno, onda imamo troškovi za opremu, nabavku opreme, kancelarijski materijal je drastično poskupeo, znači mi već sada smo utrošili sredstva, na primjer, za kancelarijski materijal i imamo problem u toj nabavci uopšte za dalje. Toner je to takvi potrošni materijal, sve je to uticalo na... A kako utiče na vašu platežnu moć? Ako ste nešto planirali sa lupom sa 100 dinara, ono otišlo na 200. Pa ili smanjujemo količine, vršimo neke racionalizacije, da sigurno, pa evo sa uštedom smo, mogu da pohvalim gradsku upravu i sve nas zaposlene da smo smanjili za 23% račun za električnu energiju u odnosu na isti period prošle godine. Bravo. Znači, evo jedne racionalizacije, na primjer, u malom. Naravno, to se odnosi na sve naše korisnike, ustanove, pa i škole donekle, svi su morali da izvrše racionalizaciju. Evo, mi taj podatak smo... Nećemo ići, jer prelazimo na ovo sledeće, ali samo još ovo, ta rashodna strana. Svedoci smo da se u Pirotu Novogradi bazen se završava ili je završen. Tu su bila pomeranja neka kada je cena u pitanju. Koliko se ja sećam, prvi iznos je bio 380 miliona u startu, ispravi me ako nije tačno. Da. Sad je otišao u pola milijarde, pola milijarde možda i više. Kako to vi sanirate sad? Jeste izmirili obaveze? Sigurno da niste do kraja, ima rokova. Naravno, mi smo po zahtevu izvođača radova nekoliko puta i uz predlog nadzornog organa naravno radili anekse ugovora i jeste taj iznos došao do 500 i nešto miliona dinara. Koja završna cifra će biti? Ili još uvijek nije završna? Pa, ne bih rekla da je završna, još uvek privremene situacije pristižu onim tokom kako ih izvođač ispostavlja. Tako da nekih 290 miliona smo već isplatili, znači imamo još za isplatu. Isplanirali smo i za narednu godinu jer je to trogodišnja investicija, 110 miliona je za narednu godinu. Tako da sve to teče nekom dinamikom kako pristižu računi za plaćanje, naravno. E sad, ajmo polako u iduću godinu. Vi imate, Pirot je poznat, to moram da kažem, kao grad gde se budžet
radi veoma dobro i tvoja prethodnica je u saradnji, ja bih rekao da je ovo pohvala već realnost da Vlada Vasić to ume da radi, tako da vaš tim kompletan sve ove poslove radi veoma dobro. Ono što je teško i što očekujem od tebe, da mi kažeš da je bilo teško projektovati budžet s obzirom na stanje. Šta vas je tu mučilo dok ste pravili ove silne cifre? Pa naravno moram... U čemu je bilo neizvesnost? Na početku da moram da kažem da mi dobijamo negde jula meseca uputstvo za izradu odluke o budžetu od strane Ministarstva financija. Nakon... Julu? U julu, početkom jula, dobijamo to uputstvo i mi smo dužni da se istim rukovodimo. Znači, mi na osnovu tog uputstva od strane ministarstva sačinjavamo lokalno uputstvo, znači za izradu nacrta odluke i šaljemo svim korisnicima koji su dužni da se istog pridržavaju. Oni tu imaju limite za rashode, znači to je naša procena koliko mi možemo iz budžeta da svakom korisniku opredelimo sredstva za narednu godinu, a oni su dužni da se u okviru tog limita uklapaju po pozicijama, naravno. Naravno da su uvek želje veće, uvek su zahtevi veće, ali mi smo tu da budemo realni i da na osnovu onoga što su oni trošili u prva tri kvartala i predviđanja za poslednji kvartal, negde uklopimo te njihove želje, znači sagledavamo to što su radili i gledamo opet i kakvi su prihodi i koliko to prostora ima za nekih, za neka dodatna sredstva, da kažem, mimo onog redovnog funkcionisanja za sve plate, troškove, rekli smo putovanja, dnevnice, sve to što pokrijemo, znači za funkcionisanje, da vidimo koliko tu možemo svakom od njih za investicije. Moramo da se rukovodimo nekim principom prioriteta, obaveza, znaš šta moramo da namirimo prioritetno, a sve ostalo koliko bude prostora u budžetu. A ova godina je posebno, kažem, već smo pričali o tome, teška u smislu neizvesnosti. Evo sa strujom imamo, svi korisnici naravno, redovne mesečne račune, sve su tu javne nabavke, a opet smo, zaključak vlade stoji do 31.12. na 95 eura po megavat satu, znači to je bitna odluka koja će uticati na svaki budžet za narednu godinu. Već sada čujemo najavu od strane vrha vlasti da nekih 8-10% možemo očekivati, ne samo građani nego i privreda, poskupljenje struje. Eto. E sad ovako, s obzirom da imate, neću da kažem fiksne, ali evo ja vidim ovde program strukturu rashoda i izdataka, imate 16, SKGO ima 17 ovih stavki i tu sad postoje neke stvari koje pretpostavljam niste u prilici da povećavate ili gledate da na osnovu ove godine planirate sledeću. Da ih načitam, stanje, sad vi to znate dobro. Gde ste ostavili na istom, a gde ste s obzirom na troškove života morali da povećate? Jer znate kako, vi ste sad u raskoraku. Poskupljuje, smanjuju se negde prihodi, a na drugoj strani se povećavaju rashodi. I sad, tu ste morali da igrate neku igru, bili ste u sendviču. Pa, jeste, naravno, teško je planirati, zato i postoje ti rebalansi kasnije. I porešni budžet se teško planira. Tako je, pođemo od tog kućnog budžeta koji je isti, sam, sve je isto. Socijalna davanja, na primjer, ukupan iznos u 22. je bio 84 miliona i nešto, sada smo 89,5 miliona, eto 5-6% povećanja. Podrška porodici 73 miliona bila, sad je 76.700, opet 5% povećanja. To su neke naknade za prvo dete, vantelesnu oplodnju, nezaposlene majke, samohrane roditelje, polazak dece u prvi razred, to je sve na istom nivou, ne, do neka ostalo, da. Evo, na primjer, besplatne užine. To vam je jedna stavka gde ovo tržište, poremeće na tržištu, utiče na to
Znači, da mi dolazimo sad u situaciju da nema ko da se javi. Znači, mi moramo da obezbedimo veća sredstva za narednu godinu za decu za besplatne užine, kako bi uspela javna nabavka i da... Ne morate u detalje, samo programe izdvojite gde ste povećavali, gde ste smanjivali. Evo, pomoć siromašnima, narodna kuhinja i izbegla raseljena lica, briga o starima, dopunska socijalna zaštita i tu smo nešto povećali za 8%, sa 11.800 na 12.800, na primjer. Za obrazovanje, osnovno obrazovanje takođe 10% povećano od 84 na 92 miliona, srednje obrazovanje za 17%, predškolsko obrazovanje za 2%, subvencije za poljoprivredu su ostale na istom nivou, za kulturu imamo povećanje isto 5 do 6%, eto otprilike su takva povećanja, evo i za medije smo povećali sa 31 miliona na 35. Znate li, ajde samo to da vam kažem, da po zakonu 2% od iznosa budžeta za medije? Povećanje mislite? Ne, ne, ne ukupno. Obaveza je lokalne samouprave. Mislim, hvala, s obzirom da neki gradovi to apsolutno ne poštuju, ni da. Polo od ovog iznosa koji vi dajete. Obično ne ali... poštuju za poljoprivredu, da, mi smo tu malo... Isto, isto je... I za poljoprivredu, mislim da moje lično mišljenje da to mora više da se dali. Sve ove oblasti moraju da se pokriju i naravno intencija naše da svake godine bude sve to veći iznos. Mada vas hvale poljoprivrednici da zadovoljni su kako gradska uprava daje poljoprivredi. Jeste, svakodnevno, tako je, mi svakodnevno primali smo, evo, završenje taj deo za subvencije. Trenutno se zadnje isplaćuju te subvencije za koje su konkurisali ljudi u novembru. Uvek nešto fali, ali evo, iskoristit ću priliku da kažem da sve te zahteve, ukoliko neki ne budu realizovani, jer smo, znači, ograničena sredstva utrošili za ovu godinu, ta 56 miliona, ne budu nezadovoljni, jer će sa istom tom subvencijom konkurisati u aprilu i dobiti ta sredstva za koja su ostvarili. Znači, samo moraju da se strpe. Naravno, još uvek nismo sa konačnom odlukom, možda ćemo nešto tu intervenisati, da kažem, iz budžeta, da pokrijemo sve te ljude koji, naravno, da zaslužuju tu subvenciju. Samo da nisam dobro razumeo, mediji su 35, a koliko su bili? 31 milion prošle godine, pa smo rebalansom dodali, tako da smo sad obuhvatili taj iznos. Sad smo na 35. Tako. Dobro, idemo dalje. Za sport imamo isto 5% povećanja. Sa koliko? 5% povećanja, sa 185 miliona na 193. Sportski centar i sportske organizacije. Ovo, izvinite, da. To mi nije jasno ovo gde je Savez za sport. Kakvi su tu 110 miliona? Kome idu te pare, objasnite? Sportskom centru idu 110 miliona. Sportski centar ima svoje? Tako je, svoj budžet kao indirektni korisnik sredstava, 110 miliona. Šta za sport, pa za funkcionisanje svih objekata koji su u njihovoj nadležnosti, za njihove plate, za razne usluge, to je sportski centar. Znači, on ima svoj budžet. Ne, ali ja sam razumeo. A imamo dodatno za sportske klubove. 82 miliona za narodnu godinu. A šta je ovo sportski savez? Sportski savez funkcioniše 1.800.000 je njihov budžet. Evo, podrška lokalnim sportskim organizacijama, udruženjima i savezima. 82, podrška funkcionisanje lokalnih sportskih ustanova, 110. Da. Da. To je sportski centar. I plus bazen, sportski centar. Sportski centar je 110. 82 miliona su sportski klubovi i podrška predškolskom i školskom sportu, znate, za organizaciju svih ovih manifestacija, kros i, ne znam, razna takmičenja školska, njihov budžet je 1.800.000 za narednu godinu. Dobro. I ove opšte usluge na kraju? Samo da spomenem ove mere aktivne politike zapošljavanja u saradnji sa nacionalnom službom, ZIP centrom, 19.500.000, a evo povećali smo subvencije kamate preduzetnicima koje dajemo sa 2 miliona na 6 miliona dinara, jer planiramo nešto preko Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj, da više pažnje u narednoj godini obratimo ženskom preduzetništvu, pa će biti neki programi i odluke u tom smeru opredeljeni za žensko preduzetništvo. Zato smo i povećali taj iznos za te subvencije.
Znači, nevladin sektor je oko 10 miliona dinara, za verske organizacije 7 miliona dinara, zdravstvo 5,5 miliona, mesne zajednice 9 miliona 227. Pa... Naravno, vi ne vojite politiku, vi pravite će. Tako je, mislim, vidjet ćemo, ali eto, i njima apel da se malo više uključuje u, da kažem, kreiranje budžeta i da budu aktivni sami predsednici mesnih zajednica, do duše. Sad ćemo imati... Da, gradonačelnika, ne vas, ali naravno. Ovako u spontanom razgovoru sam pitao. I tako, otprilike smo sad... došli do nekog iznosa od 2 milijarde 129, naravno, ovo je nacrt, konačan iznos do 20. decembra, kada usvajamo... Gde su kapitalne investicije? Postoje naravno i kapitalne investicije, u ovom trenutku za njih smo izdvojili 370 miliona dinara. A gde to piše? U kom je programu? Pa imate u saobraćaju. Stanovanje, urbanizam, da, prostorno planiranje. Da, stanovanje, urbanizam, prostorno planiranje. Tako je, zgrade gde su investicije. Rekla sam, u tih 370 miliona, za sada u nacrtu je 110 miliona za isplatu ovih konačnih situacija, očekujemo za bazen. Pošto je to trogodišnja investicija, imamo i dvogodišnje finansiranje Vojvode Mišića, Kale, znači trotoari, to je dvogodišnje finansiranje, još 22 miliona, i imamo veliku investiciju, takođe dvogodišnju, izgradnja poligona za obuku vozača, tako je, još 30 miliona za narednu. To je dve faze, da? Tako je, to je počelo sa radom, znači naredne godine se i to planira. Pružni prelaz i održavanje 8 miliona. Bravo. Nekategorisani putevi 8 miliona, tu se kasnije dodaje za to, da kažem, održavanje ulica redovno i za te puteve rebalansima budžeta. Tako da vidjet ćemo koja još investicija će ući za narednu godinu. Postoji i plan kapitalnih investicija, postoji i komisija za kapitalne investicije koja je u toku sa predlozima, 12 predloga je izrađeno. E, pa evo, ja sam odvojao da ne tražite tamo, pa ću vas zamoliti da kažete. To je to. U okviru tog projekta Exchange 6, od februara meseca smo mi ušli u to, jedna smo 10 pilot opština koja sprovodi to, taj projekat uz podršku Evropske unije, naravno. I njegov cilj tog projekta Exchange 6 jeste da poveća to kapitalno planiranje i budžetiranje, znači način na koji se investicije za narednu godinu uključuju u budžet. Cilj je bio, znači, da se izradi ova lista predloga, svima smo slali te obrasce, neka javna preduzeća su predložila, imamo sportski centar svoje kapitalne projekte i naravno gradska uprava. Izrađeni su obrasci, komisija koja je sastavljena uglavnom od članova veća ili predstavnika javnih preduzeća je sada u fazi bodovanja i rangiranja. Postoje određeni kriterijumi na osnovu kojih se rangiraju. Veoma je to lepo razrađeno. Kažem, opet, prva je godina sa tim. Prvi tako bi trebalo i sport da bodovanje. Tako treba. Vi ste igrali košarku nekad i sport bi trebalo da se vrati na bodovanje, a ne ovako. Slažem se, treba. Je li tako? Pa. Ne može preko koleta, ali to nije za vas. Nije za mene, da. Svakako, ova lista je sačinjena sa ciljem da se uključu u budžet oni najbolji izrangirani projekti koji imaju tu spremnost da se uključe. Znači, da li je istekla građevinska dozvola, koliki je obim sredstava planiran, koliko je komplikovana javna nabavka, znači kakvi su troškovi održavanja te investicije, sve to utiče na krajnji rezultat da li će neka investicija od ovih ući u budžet za narednu godinu. I opet taj, ove neke predlozi se donekle i naravno i poklope sa željama građana. Bude par projekata koji, znači, to je moje sledeće pitanje. Vi otvorite građanima mogućnost, pošto mi vratite, vi otvorite građanima mogućnost. Imaju participativno budžetiranje, sad ste ih zvali da se oglase, da pogledaju budžet. Moje neko iskustvo, imam utisak da građani, da to do njih ne stigne na pravi način, a kad se sve reši, onda kažu, a nema ni
niste uradili to i to, mi smo tražili to ili je trebalo. To još nije zaživelo u pravoj formi. Se slažete s tim? Pa slažem se da nije zaživelo i ni u toj meri koju mi očekujemo od građana. Znači, ali ono što je do nas je prvo formalno pravno uredimo te akte za javnu raspravu, sprovedemo, evo, imali smo poziv upućen svim. Evo, juče je bilo, kako je bilo? Slabo je bilo, naravno. Nažalost, ali mi smo na vreme, ono što je bilo do nas, ja kažem, iz Odeljenja za privredu, financije, izašao javni poziv. Sve smo objavili, sve se znalo. Da vas vratim na participativno, s obzirom da je bilo ranije. I tu je bilo malo predloga. I ponekad izađu neki, pretpostavljam da ih malo imate, izađu neki predlozi koji su, kao kad bi ja tražio, dajte meni u dvorište, a nije od šireg značaja. Naravno, ima i takvih predloga, ali nađu se i neki stvarno zanimljivi, vredni, pažnje, predlozi. Ima i zanimljivi, tako da. Je, ali evo ove godine smo imali situaciju da se stvarno taj stambeni blok iz Jevrejske ulice, tih nekoliko zgrada, udružilo i dalo svoj predlog i ljudi su glasali. Znači, glasanje je bilo i na sajtu putem te ankete i u gradskom uslužnom centru i stvarno su rezultati bili takvi da je taj projekat pobedio i naredne godine, evo, malo veće izdvajanje smo izdvojili od 1 milion do sada, za participativno idemo na 1,5 milion. Naravno, sve to prati ovaj rast cena, pa je da. Logično da to donekle bude. Šta su pregovorili juče? Građani, ako koji ne, za sada smo primili ovako direktno elektronskim putem 14 predloga je stiglo do juče. Vidjet ćemo, danas je zadnji dan, evo, zadnja, poslednja prilika ako stignete da emitujete ovo, pa da građani stignu koji nisu obavešteni, a svuda smo poslali obaveštenja da mogu da se uključe u kreiranje budžeta i pošalju predlog svoj. Možemo to da objavimo posle? Možete, naravno. Da nam pošaljete. Mi smo dužni da nakon sprovedene javne rasprave izradimo jedan izveštaj u kome ćemo, znači, sažmeti sve one predloge koji smo dobili i naravno naše obrazloženje zašto nešto ne treba da se ili treba da se nađe u budžet za narednu godinu. Ivana, ja sam rekao, vi ste puni posla. Znate koliko razgovaramo? 29 minuta i 15 sekundi. Eto, za čas. Ulazimo u finiš, četvrta četvrtina, ostaje još minut. Vi žurite, imate obaveze. Prvo moram da kažem sledeće. Radite posao koji je veoma značajan. Mlada ste osoba, što je za mene veoma značajno takođe. Umete, kuca neko, dobar dan. Dobar dan. Mi snimamo, dođite malo kasnije. Ali snimamo. Uhvatili ste se u koštac sa jednim ogromnim problemom. Ja sam malo prešao i rekao ministar, to je tako. Pretpostavljam da i praksu i života uspevate, srećate građane, imate svoju porodicu, vidite šta je dobro, šta je. Koliko pokušavate da taj eho iz grada ovde u razgovorima, vi jeste radite matematiku, ali pretpostavljam da vas ekipa koja završava budžet, naravno i odbornici, ponekad posluša s obzirom da ste, eto, ekspert za financije. Pa dobro, ne bih sebe nazvala ekspertom za financije, svakako. Dobro, ja iskusno to je toliko, da, ja tek učim i svakog dana učim i sve ovo za mene bilo novo i tako je. Naravno, svakog dana učim nešto. Pa, evo, u razgovoru i sa vama, sa svim medijima, građanima, svakodnevnice, naravno da čujemo ono što su svakodnevne potrebe građana. Ja se trudim da nekle gde god mogu, naravno, pomognem. Tu su, evo, na primjer, te humanitarne akcije i slično. Uvek se trudimo da svi, a gradonačelnik, hvala Bogu, ima sluha za takve stvari, pa uvek izdvajamo tu sredstva. Eto, tu su neki naši možda lični stavovi gde mi možemo da utičemo, da pomognemo ljudima kojima je stvarno pomoć neophodna. Ja obično se lagano vas će u presingu razgovorom gradsku upravu zamišljam kao jednu veliku fabriku koja ima svoje proizvode. Vi proizvodite život, bolji život građanima, a za uzrat tome naplaćujete poreze i tako dalje. Opšte je utisak u Pirotu, malo je teže pitanje,
da je Tigar Tires direktno utiče na prosečan lični dohodak, da utiče na, prihod u budžetu. Gde su oni u procentima odnosno na drugo, ako to možete da mi kažete? U kom smislu mislite gde su? U smislu koliko Tigar Tires plaća doprinose, poreze, koliko je okrenut gradu što se tiče financija. Budžet je sad planiran 2 milijarde i nešto. Pa, znate kako, 70% našeg budžeta jesu poreski prihodi. Sada koliko od toga su na strani privrede, koliko privreda uplaćuje, koliko građani, mi nemamo tačnu informaciju, ali svakako da Tigar Tires sa njihovim brojem radnika koje upošljava i svakog meseca uplaćuje porez na zarade, na dohodak i slično, da je bitna stavka u punjenju našeg budžeta od poreza na zarade. Svakako da utiče. Sad se svi privatizuju, ovi uspešni privatnici, ovi koji se ističu, da li neko duguje za poreze i doprinose? Za poreze i doprinose, da li neko duguje, nadležna je poreska uprava, a lokalna poreska administracija naplaćuje poreze. Dobro, vidite po prilivu. Ne mogu ja da komentarišem poreze i doprinose, to ne mogu. Mogu samo naše poreske obveznike, odnosno porez na imovinu. Svakako da ima dugovanje i svakako da radimo na naplati. Kakva je procena? 2 milijarde i 100. Ovaj budžet koji polako se završava bio je 2.200.300, je li tako? Isprojektovan je na 2 milijarde i 900 zadnjim rebalansom. Da. A inicijalni je bio na 1.900.000. Hoće li ovaj da raste? Hoće sigurno. Sigurno hoće, takve su projekcije. Mi krećemo realno da planiramo, nećemo nigde da žurimo, ima vremena za nove rebalanse, a s obzirom na neizvesnu situaciju, svakako neće biti lako. Da.